a onda je dobila i pojačanje. Hej, momci, u plavom, imam lošu vest. Pozitivne biću, ja na alkotest. Priznajem zbog njega, ja sam skrivila. Noćas moja ljubav, meri se promilima. Čekaj. Wow, možda im pozivim šta za playback. Tijana Todorović, izvolite. Tijana Todorović, ona je kralj. Jel ti se slažu? A? Nekako ti daš... Ej, momci u plavom, imam lošu vest. Ja sam Radinu pesmu juče čula jednom i odmah sam zapamtila. Ovo mi proleća. Evo. Pa zbog Milice ima da propevam. Ne mogu ni ja da pevam. Pa, ne možemo to da vas pokle. Pa nema, znaš šta, ja sam juče snimala novogodišnji program, pa sam pevala kod Cete Ražnatović Veljku 18. Tako da... Mi smo naređali već 10 godina ga ređemo. Boga, mi ređemo ga 10 godina, da. Svakako glavna tema na snimanju bio je Radin novi singl, Alkotest. Znači ja idem prvu pijem, drugu pijem, treću pijem i onda ide emociju u plavom, imam lošu vest. Ja prvu pijem da započem. Ne, ja ne pijem, a ne pije ni ona. Da, mi ne pijemo. Ne pijemo i mi apelujemo na svu omladinu da ne pije dok vozi, to je samo u pesmi Radinoj, tako da... To je samo u pesmi, ja sam rekla nemam ništa protiv toga kako neko leči svoju tugu, može da je utapa u alkohol, ali nikako ne treba da sedne postoga za volan, to je poenta. Nemojte da sedete za volan u alkoholisanom stanju jer tako ugrožavate i svoj život i živote drugih, a na kraju spota, kao što vidite, ja sam ostala u pritvoru na trežnjenju, tako da mi se nije isplatilo i neće se nikome isplatiti da vozi pijan. Zovem devojke na piće. Sve dobro je, ali bez tebe tu nema mesta.